I čao ljudi, došli u novi video, u današnjem videu radimo challenge, moramo da pojedemo 3 keksa za 1 minut, ja protiv Ace, i imat ćemo 2 ili 3 runde, zavisi kako budemo odradili prvu i drugu, i krećemo sa challenge. I evo krećemo s prvom rundom, Ace uzmi 3 keksa. Ace će namisliti štopericu da mi vidimo, vi ćete imati u videu štopericu. I ovu rundu sam ja pobedio i sad stavimo 3 keksa ovako i ne možemo da jedemo iz ruke, nego moramo da prvo uzmemo sa stola i onda da pojedemo. I to će valjda biti teže. I ovo je druga runda, u ovoj rundi moramo da, ne smemo da koristimo ruke i štoperica je nameštena i sve to i možemo da krenemo. Yeah, so...